Tako je, više stotina novinara ovde u Palati Srbija prati posetu ruskog predsednika Vladimira Putina. Kako su nam rekli, oko 910 akreditovanih novinara iz 160 medijskih kuća iz zemlje i sveta. Ono što je predviđeno ovde za Palatu Srbije jeste dolazak ruskog predsednika koji će imati odvojene sastanke najpre sa srpskim predsednikom Tomislavom Nikolićem, a potom i sa srpskim premijerom Aleksandrom Vučićem. Nakon tih sastanaka biće priređen radni ručak, ali pre toga predsednik Srbije Tomislav Nikolić uručiće orden ruskom predsedniku. Posle toga i pre vojne parade planirano je potpisivanje međudržavnih sporazuma. Kako nam je rečeno, oko 9 dokumenata sporazuma biće potpisano. Između ostalog, to će biti sporazum o vojno-tehničkoj saradnji, ekonomskoj saradnji i oblasti energetike. Oko 15.20 planirane su ovde u Palati Srbije izjave premijera Srbije i ruskog predsednika. Studio.